Zdravo narode, dobrodošli u novogodišnji specijal na mom kanalu. Da li se spremate za novogodišnje praznike, božićne praznike? Baš sad sam onako razmišljala kako prošle godine sam pravila snimak o božićnom jarcu. Današnja tema neće biti striktno vezana za nešto božićno, ali je vezano za nešto što možete raditi tokom praznika, tokom raspusta, odmora. Možete čitati stripove. Da. I Black je bio obećan još odavno da će biti na mom kanalu. Izabrala sam da predstavim ovo izdanje Blacka. Ovog Blacka nije crtao Bane Kerac, jer znate da sam vam pričala da je on bio jedan od crtača Blacka. Svejedno, ovog Blacka sam izabrala zato što ima priče koje su lagodno štivo, baš ono pravo praznično štivo kada želimo da pustimo mozak na otavu. To je ima ovako jedan, ne znam da li ste do sad čuli kao izraz, narodni izraz, pustiti mozak na otavu, odnosno odmarati mozak, ne razmišljati nešto previše, a opet animirati se i da nešto bude zabavno. Zašto baš ovo onda izdanje Blacka za to preporučujem? Zato što u ovom Blacku, u priči Blackovi taoci, ovdje je sadržane dve priče. Izdanje je Ludensovo, znači nije od Veselog četvrtka, pošto mislim da Veseli četvrtak i ne izdaje Blacka. Tako da je nema one uvodne priče koju Veseli četvrtak obično voli da predstavi, što se meni jako sviđa, sa nekim podacima vezano za sam strip ili za neku tematiku koja se obrađuje u stripu. Blackovi taoci je jedna priča koja će vas držati budne svo vreme, u smislu da nećete znati šta će se desiti na narednoj stranici. Znači, priča se sjajno odvija, ima dobre obrte, što je čini jako zanimljivo, s tim da neke sad istorijske, geografske i tako te stvari nećete iz te priče saznati. Ona je ovako dobro koncipirana priča sama po sebi kao priča, ima dobar zaplet, dobro se razvija i što se meni jako dopada, ne razvodnjava se priča. Znači, nije napravljeno da sad to bude na 100 strana, već je na 50 strana koliko priča i traži. Jer imate puno puta da priča se istroši na 50 strana, a da se namerno proširuje na 100-200 strana da bi se što više to napravilo više stripova iz jedne priče. U ovom slučaju priča je na onoliko strana koliko baš treba da bude. I sad kao 50 strana, a šta je onda na, dobro, nije baš 50, malo je više od 50, 75 strana, a šta je onda na ostalim stranama? Pa imate ovde još jednu priču, Blacku osveta Montezume. Ta priča počinje, ne završava se, bit će i u narednom broju nastavak. Ta priča je isto ok, u njemu se javljaju sad i priča oko plemena Azteka, neke onako najosnovniji podaci o tome, s tim da se meni iskreno više dopala prva priča, bez obzira što u ovoj drugoj možemo nešto saznati i o Meksiku i o Aztecima i gde su oni nalaze. Znači, iz nje možemo sad nešto dodatno naučiti, ali po tome kako se razvija priča, mnogo mi je više draža ova o Blackovi taoci. Tako da, eto, to je moja preporuka za praznike, da odmorite kvalitetno, lepo, da se lepo provedete i čitajte stripove u krugu porodice. To je prelep način da delimo praznično vreme. Tako,
sretni vam praznici,